Nikad iskreniji. Posle fizičkog okršaja takmičar Miki Đuričić izbačen iz realitija zadruga, nekoliko nedelja posle nemilog događaja otkrije da li se kaje zbog svega što je učinio. Dogodilo se to što ste i videli na snimku, na dve provokacije nisam odreagovao, ali već na treću sam morao. Pitao sam ga šta sam to uradio, on mi sunuo u facu, ja sam tada krenuo da ga odgurnem, pali smo, nakon čega i on mene udario. Ja sam kriv što sam nasrnuo na njega. Shvatio sam da reality više nije za mene. Tvrdi Miki, dodaje da se neka je zbog svojih postupaka, kao i da se porodica nije odrekla. Najviše mi je krivo zbog sebe, ali su to budalaštine da me se otac odrekao, prosto ne želim da pričam na tu temu, to su laži. Odnos sa porodicom je odličan i sve u savršenom redu, rekao je Miki.